Mrzovoljni majmun. Napisala Suzanne Lang. Ilustrovao Max Lang. Jednog prelepog dana majmun Jim se probudio i otkrio da ništa nije u redu. Sunce je bilo previše svetlo, nebo je bilo previše plavo, a banane su bile previše slatke. Jim je bio zbunjen. Šta se dešava? Možda si mrzovoljan, pretpostavio je njegov komšija Norman. Nisam mrzovoljan. Insistirao je Jim. U šetnji je sreo Marabua. Jim je mrzovoljan, Norman je rekao Marabuu. Jime, zašto si mrzovoljan? Pitao je Marabu. Mrzovoljan? Ja nisam mrzovoljan. Rekao je Jim. Ali pogledaj kako stojiš, rekao je Marabu. Istina je, rekao je Norman, sav si napet i pogrbljen. Čuvši to, Jim se malo opustio. Onda je Jim naleteo na lemura. Jim je mrzovoljan, Norman je rekao lemuru. Jime, zašto si tako mrzovoljan? Pitao ga je lemur. Tako je divan dan. Mrzovoljan? Ja nisam mrzovoljan. Rekao je Jim. Tvoje obrve izgledaju mrzovoljno, rekao je lemur. Istina je, rekao je Norman. Obrve su ti skroz namrštene. Čuvši to, Jim je podigao obrve. Nakon toga, Jim se sapleo o zmiju. O ne, rekao je Norman, samo ti je još to trebalo kad si mrzovoljan. Mrzovoljan? Ja nisam mrzovoljan, rekao je Jim. Pa zašto si onda namrgođen? Pitala je zmija. Mislim da je to zato što se sapleo od tebe, Norman je šapnuo zmiji. Čuvši to, Jim je stavio osmeh na lice. Konačno, Jim je izgledao srećno. Ali nije se osjećao srećno iznutra. Svi su želeli da Jim uživa u ovako lepom danu. Treba da pevaš sa nama, rekle su ptice. Jimu se nije pevalo. Treba da se ljuljaš sa nama, rekli su majmuni. Jimu se nije ljuljalo. Treba da se valjaš sa nama, rekle su zebre. Jimu se nije valjalo. Treba da šetaš sa nama, rekli su paunovi. Jimu se nije šetalo. treba da ležiš na travi, Treba da trupkaš nogama. Treba da se kupaš i da pljuskaš. Treba da zagrliš nekoga. Treba da se smeješ. O, treba da dremneš. Treba da jedeš staro meso. Ili med. Treba da skačeš gore dole. Treba da sediš na suncu. Treba da plešeš. Ali Jim nije bio raspoložen da radi bilo šta od toga. Zašto si tako mrzovoljan, Jime? Pitali su i ostali. Tako je divan dan. Nisam mrzovoljan! Viknuo je Jim udarajući se pesnicama u grudi i odjurio je. Jimu je bilo žao. Malo zbog toga što je vikao na druge, ali najviše mu je bilo žao sebe samog. Izgleda da sam ipak mrzovoljan. Uzdahnuo je Jim i upravo je počeo da se osjeća veoma tužno. Tada je naišao na Normana. Norman je klonuo. Njegove obrve su bile naborane i bio je namršten. Šta se dešava? Jesi li mrzovoljan? Pitao ga je Jim. Ne, plesao sam sa bodljikavim prasetom,
rekao je Norman. Jesi li dobro? Pitao je Jim. O, boli, ali ću se verovatno ubrzo osjećati bolje, rekao je Norman. Da li si ti još uvek mrzovoljan? Da, ali ću se verovatno i ja ubrzo osjećati bolje. Za sad, potrebno mi je da budem mrzovoljan. Danas je lep dan da se bude mrzovoljan, rekao je Norman. Jim se složio sa tim i već se osjećao malo bolje.